Moje ime je Sofija Milošević. Životna sam saputnica Luke Jovića. Imamo jedno dete i ovo je naša priča iz mog ugla. Luka ne voli da smo puno razdvojeni. Definitivno smo imali nekih burnih događaja. Ono što mene lično nervira, a verujem i Luku, je to kad pokušavaju da nas predstave kao bahat par. I ja sam se toliko iznenadila, ja sam toliko bila šokirana da prosto nisam znala kako da odreagujem. On dođe kući pa više on mene nekako teši nego ja njega. Pa ja mu kažem, ljubavi, baš te briga, bio si najljepši. Upoznali smo se preko zajedničkog prijatelja. Bilo je leto, na večeri jednoj. I eto, desilo se sasvim spontano. On je došao potpuno neplanirano i tako smo se upoznali. Ja sam njega i pre viđala na slikama, što bi rekli po novinama, i baš sam pomislila kako je prelep dečko i kada sam ga videla uživo, samo mi je to i potvrdio i imao je prelep osmeh. Sećam se, to je prvo što sam zapazila. On je neko ko je prvenstveno jako dobra osoba, što je meni nešto što je najvažnije. I veliki je borac, što ja veoma poštujem. Nije ga život mazio, a nije ni mene. I onda nekako dolazimo iz sličnih sredina i nekih životnih priča. Tako da definitivno i to što je ambiciozan, mislim da ga je to dovelo tu gde je danas i mene to beskrajno inspiriše kod njega, zato što sam ja slična i mislim da smo se tu pronašli. Kod nas je sve to bilo jako spontano i nekako je bilo više druženje i onda se to, i tako je spontano prešlo, da kažem, ozbiljnu vezu, zato što ja nisam bila raspoložena za vezu, jer trebalo je da idem u Njujork i bila sam mislima u Njujorku i planirala sam novu radnu godinu i trebalo je da, imala sam kampanju u Meksiku, bukvalno dve nedelje nakon što sam ga upoznala i eto kako život napravi da mi je radna viza istekla bukvalno nedelju dana pre nego što je trebalo da snimim tu kampanju. Tako da, eto, desilo se da sam morala da ostanem u Srbiji i eto, prosto je to preraslo u nešto više. Moram da priznam da je sa Lukom sve romantično, iako bi on rekao da nije romantična osoba, on je onako najspontanija osoba koju sam ja upoznala i on nekako nema ni za šta, ništa mu nije bez veze, što ja obožavam kod njega i on radi najluđe stvari koje meni nikad ne bi pale na pamet. Tako da i taj naš prvi sastanak je bio sve samo ne, da kažem, neki običan date, nego je sve onako bilo romantično i spontano. Tako i taj prvi poljubac. Donese mi cveće, ogroman buket ruža ili ode nešto, uzme mi neku sitnicu, a da ja ni ne znam da je on uzeo. Kažem, ide do grada pa se kao nešto dobavi pa se vrati sa nečim tako lepim. On je originalan, ne bi sad sve otkrivala da ne izgubi draž, da se ne bi olenio, ali je stvarno poseban za te stvari.
Ja sam i veoma i emotivna i romantična i uživam u tome i mislim da je to nešto što daje posebnu draž našoj vezi. I dolazak deteta isto je nešto što je veoma važno u našim životima bilo. Ali nisam se nadala nekako, mislila sam desit će se u nekom trenutku, ali nisam pretarano razmišljala o tome. I bili smo na Kapriju i bili su sa nama Lukini prijatelji, to jest sada i moji. I njegov drug je zaprosio devojku i ja sam se prvo iznenadila, sam krenula plačem od sreće zbog njih, jer mi je to tako bilo lepo i romantično. U stvari bili smo tad, vozili se na brodu pored Pozitana i ja sam onako bila potpuno pod emocijama zato što je njegov drug upravo zaprosio svoju devojku kada sam ja mislila da ćemo Luka i ja da poziramo za sliku pošto je bila lepa pozadina i on je samo odjednom izvadio kuticu sa prstenom, a ja nisam očekivala, ja sam se nameštala za slikanje. I ja sam se toliko iznenadila, ja sam toliko bila šokirana da prosto nisam znala kako da odreagujem. I to je valjda ono što gledamo kao na filmovima i uvek nešto deluje romantično i svi nešto razmišljamo, jao, jeste, baš sad svi tako nešto emotivno reaguju, ali u tom trenutku kada vam se to dešava stvarno je tako. I ja sam krenula manično da se smejem i nisam mu dala odgovor jer je on kleknuo naravno i otvorio kuticu sa prstenom. I on me u jednom trenutku pitao šta je smešno, zato što ja od uzbuđenja nisam mogla prestati da se smijem. Tako da rekla sam naravno da i eto, doneo mi je cveće i stvarno je bilo prelepo i čarovno. Definitivno smo imali nekih burnih događaja. Mene on uvek iznova iznenadi jer je on veoma psihički jak i jako imam malo godina i veoma je mlad, jako je zreo i verovatno je i negde jači od mene u smislu te prve reakcije. Tako da ponosna sam na njega kada je tako jak, kada mu je nešto teško jer mislim da se tu pokaže pravi karakter čoveka. A definitivno isto i u momentima kada mu je lepo, naravno, i kada mu dobro ide, kada daje golove, kada je on zadovoljan sa sobom, kada radi na sebi, kada zajedno napredujemo. Ja sam ponosna svaki dan i razmišljam da sam srećna što sam izabrala njega. Zidan, pošto ja pratim iz prve ruke, je neko ko je njega doveo i nije ga nikad kritikovao i on je uvek neko ko stoji uz njega i pruža mu podršku. Pa mislim da su mediji u Španiji isto veoma su strastveni navijači kao i ovde kod nas i oni su definitivno takvi prema svakom igraču i pogotovo igrač Real Madrida, njegov svaki korak se prati. Tako da mislim da je to sve deo njegovog posla i koliko god, naravno, mi svi imamo i loše i dobre dane na poslu kao i ti i ja, tako da samo je na mnogo većem nivou i prosto mislim da je on naučio da se nosi sa tim. Pa definitivno je fudbal, koliko god smo mi uspešni u drugim sportovima, ja mislim da je fudbal broj jedan kod nas i da naš narod najviše prati i voli fudbal i da smo mi zato posebno osetljivi na sve što se dešava. Meni je veoma žao što nisu prošli, znam da mi je Luka imao ogromnu želju, verujem kao i svi ostali, ali prosto, eto, ja se ne razumem toliko u fudbal, ali definitivno nadam se da će imati više sreće za svetsko prvenstvo. Gledam svaku utakmicu, ja se iskreno nerviram više nego on. Ali nekako smiješno je na kraju dana, znaš, kad i ne odigraju dobro,
on dođe kući pa više on mene nekako teši nego ja njega, znaš. Onda mi on objašnjava, pa dobro, to nije bilo dobro zbog toga, to nije bilo dobro zbog toga i onda nekako pokušavam da razumem. Tako da, eto, on, dopunjujemo se. Mislim da ne mogu da utičem na njega za mnogo stvari, ali trudim se nekako da bude ozbiljnije što se tiče nekih onako obaveza koje on izbegava da radi. Da li je to oko, ne znam, da se javi nekome na telefon po pitanju advokata, po pitanju tako nekih, da kažem, ozbiljnijih stvari. On nije neko ko voli da se time bavi, onda ja se šalim, osjećam se kao njegova sekretarica večito, ja radim te stvari za njega. Ali mislim da, kažem, dosta pričamo o tome, o životu, o nekim stvarima, kako ti neki životni, da kažem, neke životne bitke i to što nam se dešava loše u životu, kako da zajedno izađemo jači iz toga. I koliko god ja mislim da utičem dobro na njega, tako i on utiče na mene. Ja kad se iznerviram, on mene smiri i obrnuto. Pa ja mu kažem, ljubavi, baš te briga, bio si najljepši. To mu redovno govorim. Kažem, baš, ja mu kažem, ja da sam trener, ja bi te stalno bacila zato što si najljepši, čisto da te stalno snimaju kamere. Znam da je on bio na putu, ne mogu da se setim sad koja je utakmica bila kada sam ja saznala. I onda sam ga čekala i on je odmah rekao, sigurno je dečak, što je meni bilo, ja sam isto želela dečaka, ali sam se nekako plašila, joj, ne znam, zato što ja sam rasla sa mlađim bratom i uvijek sam želela da imam starijeg brata da me brani. I onda sam se nadala će prvo dete da bude dečak i on je odmah rekao dečak i onda smo se čak i kladili. I eto, ispostavilo se dečak da je bio u pravu. On je već otac, tako da on je samo došao na poznatu teritoriju s tim što je njemu sad drugačije jer je sa bebom po ceo dan i čuje i plač i koliko god ja pokušavam da ga poštedim svega toga i spavam u razvojnim prostorijama na različitim spratovima da ne bi čuo kako beba plače, da bi bio što odmorniji. Meni je sve promijenilo. Smisao života, način života, način razmišljanja, apsolutno sve. Počela sam da razmišljam kroz prizmu roditelja, a ne kroz prizmu devojačkog života i sad već razmišljam budućnost, kako ću da vaspitam dete, sa svim ovim što se dešava u svetu, da li ću da ga naučim pravim vrednostima, da li ću uspjeti uopšte, šta će on da nauči od spoljašnjeg sveta i od svemu ovome što se oko nas dešava. Divan je, stvarno. Ne desi se da ode ujutru na trening, da ne dođe da vidi bebu, da ga poljubi, izmazi uveče kad se vrati s utakmice, da li je dobra utakmica bila, da li je loša, uvek odmah dođe kod njega i stvarno je predivan otac, predivan, što je meni jako važna stvar. Iznervira me ja njega. Pa tako iznervira me tako kad je neozbiljno za neke stvari koje bi trebao za neke obaveze, pa ga ja onda već to pominjem. Ali u principu, to je osoba na koju ja ne mogu da budem ljuta predugo. Jer ja čak i kad kažem, sad sam ljuta, sad ću da budem ljuta na njega danima, on dođe i posle 5 minuta kad kaže nešto smešno, ja ne mogu da izdržim, krenem da se smijem i tu se naša svađa završava.
Ja sam u novinama od moje 15. godine i mislim da sam samo s vremenom naučila da se nosim s tim i da je to deo mog života. Naravno da mi ne prija kad pročitam nešto što nije istinito, a u posljednje vrijeme je bilo i dosta natpisa na tu temu, ali prosto moja porodica, što je meni najvažnije, je moj stub i moja stena u životu i oni su veoma svesni kakva sam ja i moja majka prva koja je moj uzor i koja mi je za sve, njeno mišljenje mi je važno za sve, ona se nekako ne nervira oko toga. Ona meni stalno kaže kada bude politika ili nešto, neko tako pisao nešto, a ne tabloidi, onda možda ću da se nešto potresam, ali ovako. Tako da ona meni nekako ne da da se nerviram oko toga i onda sam i ja već počela, prosto pročitate, nasmejete se ili se iznervirate malo, ali je sve to nekako deo valjda svakodnevnog života i prođe. Kao što u životu imate prelepe trenutke koji će proći, imate i loše trenutke koji će proći, ono život nije ni crn ni beo, nego je što ja kažem siv, tako da je sve to nekako deo mog, ja kažem i odrastanja, nekako učim isto kroz novine i kroz to što mi se dešava, možda učim da nekad se ne eksponiram previše i da se povučem kada treba, jer možda bi tako najbolje bilo na kraju dana. Ono što mene lično nervira, a verujem i Luku, je to kad pokušavaju da nas predstave kao bahat par ili ne znam, kao neko ko neće da da u dobrotvorne svrhe, što je apsolutno neistina, samo što za neke stvari možda mi ne želimo da pričamo o tome jer nismo takvi i nemamo potrebu za tim. I onda to se tako, eto, da li se izvuče iz konteksta. I prosto smatram da Luka kao igrač reprezentacije Srbije je neko ko će i u narednim godinama sigurno sam biti zaslužan i za mnogo golova i za mnogo rešenih utakmica i da Srbija donekle ima neki prema njemu, ne da kažem, trebalo bi da ima neki odnos ne zahvalnosti, nego prosto neke ljubavi prema njemu kao prema igraču koji brani boje zastave naše zemlje. Ja sam neko ko reaguje na prvu loptu, a on je, ne znam šta bi baš nešto moralo da se desi, da se on nešto jako potrese. I onda od mene već i to tu smiruje, govori da ne smem da reagujem na prvu loptu i pokušava da smiri moj nemiran duh. Ja sam starija pa se malo pravim pametnije. Ja njega dosta savjetujem po pitanju, ne znam, pitanju fudbala. Ja, na primjer, gledam američki model ponašanja, kako su u Americi. Ja sam naučila kako se dolazi na posao, njihovu, da kažem, neku radnu etiku. I onda ja njemu pokušam to da prenesem i da mu pričam, jer u Americi svi pričaju samo o tome šta rade i svi streme ka nekom uspehu i to je taj onaj američki san o kome svi pričaju. I onda ja nekako uvek sam tu da dajem motivacione govore, eto, u tom smislu. Luka je neko ko ne voli da gubi. Ja kažem, on je rođeni pobednik. Nemoguće mi je da njemu sve ide od ruke. Ja mu kažem, da li je moguće da u nečemu nisi talentovan? On je talentovan za košarku, on je talentovan za stoni tenis, on je talentovan za vaterpolo, on je za sve talentovan. Ja ne znam kako, ali eto, Bog mu je to dao.
i volela bih da naš sin bude takvog pobedničkog mentaliteta. Da li je, on je neko ko ne voli da gubi, da li je pitanje nešto nevažno kao što je ne ljuti se čoveče, to je koncentracija ozbiljna da pobedi i ne dozvoljava poraze nikakve, tako da volela bih da povuče to na njega. A na mene, pa ne znam, malo je možda nezahvalno da pričam o sebi, ali negde da ostane čvrsto na zemlji. Ja mislim da ja stojim čvrsto na zemlji i mislim da je to jako važno, da te ne ponese ništa u životu, ni dobre ni loše stvari, tako da eto, ja bih voljela to. Jesam, ali plakala sam više od sreće, ne od... on ne voli da se svađa, tako da mi nemamo neke ozbiljne svađe. Srećom, plakala sam sad, kada je dao gol i držala sam još bebu. Ja mislim da je beba bila šokirana jer ja sam ovako od sreće onako nunala ga i vrištala i plakala. Mislim da sam pola sata bukvalno plakala od sreće, koliko mi je bilo drago da se desio konačno taj gol. Eto, žao mi je što nismo izborili plasman za evropsko prvenstvo, ali eto. Pa ja u toku utakmice uglavnom pišem u moje komentare. Mislim, moje komentare, kao ajde, sad, zapni ili tako nešto. I onda se on meni odmah javi posle utakmice, uvek mi pošalje poruku, dopisujemo se uglavnom otprilike tako šta se desilo na utakmici i onda ja ga čekam kod kuće posle karantina, to jest oni idu u hotel taj za fudbalere da se presvuku i dolazi kući i onda ponovo pričamo o svemu, pošto on ne može odmah da zaspi, pa onda ostanemo neko vreme da mu se slegnu utisci. Luka ne voli da smo puno razdvojeni i mi ne volim ni ja, meni prija prosto, on jedino razdvojeni smo kada je on u karantinu i nekada, tako i kad ode sad za reprezentaciju pa ga nema 10 dana, meni se čini kao čitava večnost, kao da ga nisam videla jer toliko puno vremena provodimo zajedno, nam bude čudno to malo. I onda mu se iznova onako obradujem i ono, presrećna sam stvarno kada ga vidim, čak i posle 10 dana. On je oduševljen i sad kako nije mogao da ga vidi zbog korone, on je bio tu kada sam se ja porodila i mazio ga je i grlio ga je i presrećan je. I sad kada mu pokažemo, preslatko mi je to bilo, kada mu pokažemo sliku na telefonu, on uzme, grli telefon pa mu daje cuclu, pa mislim prelepo, prelepo. Ja se svaki put istopim kad gledam to. Planovi što se tiče planova, sve je stavljeno na pauzu zbog korone. Nadam se da čim se reši ova situacija i bude malo bolje, da ću moći da idem za New York. Veoma mi nedostaje, nisam bila skoro 1,5 godine, jako mi je čudno. U isto vrijeme radim na kolekciji, to jest izbacila sam je baš kada sam se porodila, čekala sam da se porodim. I nazvala sam je A, simbolično po sinu. I veoma sam srećna kako mi ide, iako je korona. Stvarno ima puno devojaka koje mi se javljaju iz inostranstva. I eto, nije mi, da kažem, posao trpeo srećom. Iako mnogo malih biznisa kojih ja spadam u njih, pošto sam tek počela, je pretrpelo ceo ovaj period, ali eto, meni ide dobro i baš sam srećna
u Srbiji su je dosta devojaka prepoznalo i kvalitet i super je što mi nemamo toliko brendova sa haljinama i dosta devojaka dolazi da nauzima za specijalne prilike kao što su rođendani, kao što su mature, čak i venčanje. Tako da, eto, sad kada budemo konačno mogli da izlazimo, nadam se da ću moći malo i da vam predstavim bolje, pošto lanciram svoj sajt. Tako da, nadam se da ćete mi biti gosti kada to bude realizovano.